kod nas otvori nova teretana? Da, prethodnih 5 mi je već ozbiljno dosadilo. Strava! Wow, strava! Kakva strava oprema! Stvarno je vrhunska! Imaju spravu za mišiće za osmeh! Mada, ima jedan veliki problem. Ne znam šta da obučem. Clover! Šta je? Moram da se slažem sa ambijentom. Mislim da si ti klama najbolje uklapa, zar ne, Alex? Alex? Šta joj je? Oblio ju je znoja tek što je počela da vežba. Sladak momak! Veoma sladak i razbacan! Hej, Alex! Mislim da gospodin Mišićevi gleda u tebe. Sigurno si preterala sa vežbama. Evo, popi malo vode. Hvala. Ja sam Raymond, radim ovde kao instruktor. Ja sam Alex i ne znam ništa. Dobro, pa ja ću ti pomoći. Wow, da sam znala da to pali, češće bih padala u nesvest. Ovo je bio najbolji trening u mom životu. Mislila si najgori? Hajde, Alex, idemo na tuširanje. Ali nisam završila. Raymond mi pokazuje svašta divno. Jeste li znali da bez muke nema nauke? Zanimljivo, ali kod kuće nas čeka domaći, sećaš se? A ja sam već izmenjala svu odeću koju sam ponela. Moram da idem, Raymonde, ali vidjet ćemo se uskoro. Ha? Večeras je ovdje takmičenje u bodybuildingu. Da li bi voljela da gledaš kako se takmičim? Da! Doći će! Ćao, Raymonde! Slušaj ti, nemoj da si nešto prećutala, hoćemo da čujemo sve o tvom novom Mišićevom momku odmah! Da, govori! Kakav je Raymond? Jednom rečju, potpuno je! Strava! Drago mi je da si uživala u vožnji, Alex. Nije mislila na ovo, Jerry. Ima novog razbacanog dečka i prekinuo si nas kad je bilo najzanimljivije. Izvinite na ometanju, ali nemamo mnogo vremena. Dobili smo izveštaje o izgredima na plaži San Cabo, posebno u jednoj teretani na otvorenom. Kakvim izgredima? Navodno, nekakvo čudovište teroriše tu oblast. Čudovište? Prekinuo si nas zbog nekog tamo čudovišta? Šta god! Opis je nejasan. Nisam siguran sa čim se hvatate u koštac, pa ćemo dobro da vas opremimo, Isidora. Dodeljujem opremu. Kao što vidite, vaša uobičajena oprema, plus žvaka oplemenjena kiseonikom, flasteri sa farom za navođenje i super lepljivi sjaj za usne. A to je i najnovi izum iz laboratorije, elektrošok Tupferi, 20.000 volti i više. U pravi čas za Raymonda! Ma da, kao da mi je to potrebno. Već mu se sviđam. Srećno, devojke! Izgleda sasvim normalno. Normalno? Šališ se? Talasi su neviđeni. Predlažem da se režemo rančeva i bacimo se na daske. Malo ste požurile, devojke. Luda koji rastura teretanu je pravo ispred nas. Wow, šta je njemu? Ne znam, ali moramo da ga zaustavimo pre nego što sve uništi. Izvinite, gospodine pomahnitali. Vreme je da batalište soje viršle i odeš pod tuš.
Pokušala sam da budem fina. Ovaj očigledno ne zna za to. Zato hvatajmo ga, devojke. Ne brini, ja ću joj pomoći. Odličan potez, sladoleđija. Treba da vidiš šta umem sa tezgom za kafu. Sladoled od banane i moke. Dostave napumpane budale. Kao što piše na znaku, nema grubog ponašanja na plaži. Klone! Klover, jesi li dobro? Naravno da nisam. Sileđija me je upravo izbalavio. Dobit ću sigurno neku bolest. Gde je tuš? Nemoj odmah to da ispereš. Možda nam je to trag. Ne mogu da verujem da me je ono čudo ujelo i zbrisalo. E sad je već lično. Gledaj to sa vedrije strane. Ako požarimo, stići ćemo na Raymondovo takmičenje. Ne idem nikuda pre nego što se istuširam. Bože! Umrle smo i otišle u raj! Eno ga, Raymond! Alex, drago mi je da si došla. Ej, probaj ove čokoladice. Dobio sam besplatnu kutiju poštom. Odlične su! Pa možda sljedeći put. Takmičenje izgleda počinje. Moram da pođem. Šta se podrazumevaš pod božanstvem? Raymonde! Evo ga opet! Idemo pre nego što stvarno slomi nogu! Nemojte da ga povredite! Imaću to na umu! Prilično uvrnuto. I to dva puta za redom. Mora da ispadamo iz forme. Podsjetite me da više nikada ne vežbam ujutru. Ne brini, bacila sam faj za navođenje na njega. Mislim, stvarno ne mogu da pustim potencijalnog dečka da tako lako pobegne. Odlično, Alex. Bilo bi bolje da o svemu obavestimo Jerrya. Zdravo, devojke. Šta ima novo? Još jedno brdo mišiće je pomahnitalo. Bez uvrede. Mislim da imam korisne informacije za vas. Analizirao sam pljuvačku sa kloverine ruke. Podsjećaj me! DNK pripada razbacanom Bobiju, poznatom bilderu sa plaže Cabo. Pronašao sam i tragove čokoladne mase za pumpanje mišića. Hej, Raymond je pojeo čokoladicu baš prije nego što je odlepio. Gledajte, eno ga omotač. Jumbo čokoladica? Ko li je ovaj tip? To je Ulrich Wernerstein.
Einstein. Mister planete 1977. Otko ti to znaš? Šališ se? Mogu da napišem ko je ko kad je reč o slatkim momcima? Nema ništa o njemu u bazi podataka. Izgleda da se povukao iz konkurencije i od tada ni traga ni glasa o njemu. Bez brige, nešto mi govori da će nas Raymond odvesti pravo do njega. Lepa kuća, ako si u fazonu pustinjaka na vrhu planine. Kako ćemo da uđemo? Prozori? Ne, imaju kamere za nadzor i lasere. Postoji li sporedni ulaz? Ne, hvala, neću da me ujedu dva put za jedan dan. Koje za kupanje? Pun pogodak! Ukus mentola! Nadajmo se da kiseonik traje duže od ukusa. Skromni. Nisam psihijatar, ali mislim da ovaj tip ima ozbiljnih problema. Raymond? Drži se, Raymone! Izvući ću te odatle! Alex, mislim da tvoj dečko ima problem sa kilažom. Ulrich, šta si to uradio Raymondu? Nakon godina provedenih u senci, vraćam se na scenu. Radi sigurne pobede, eliminišem konkurenciju. Poslao sam besplatne uzorke svojih čokoladica svim najboljim bilderima. A čim pojedu jednu, više ne mogu da stanu dok ne eksplodiraju. A zašto i vi malo ne probate? A sad mi izvidite, moram da proverim najnoviju seriju čokoladica. Biće ogroman hit, shvatate? Ogroman! Kako sam ja duhovit! Prenaduvano jedno čudovište! Sjećate se onih vežbi za višiće za osmeh što smo radile? Nisam baš nešto raspoložena za osmeh, Sam! Ne, ako se dovoljno nasmešimo, možda se izvučemo odavde! Sam, mora da se šališ! Uraditi to! Moramo nešto brzo da preduzmemo, da ne bismo mog dečka strugale za zidova. Momci obično ne vole sjaj za usne, ali ovo je za njihovo dobro. Vrlo lepo! Slažem se, boja im divno ide u sten. Kozmetički kurs na koji smo išli posle časova se konačno isplatio. Idemo! Mora da ste snažniji nego što izgledate. Dobro je što ima podršku. Podršku? Oh,
Poslao sam ovim bilderima nešto čokoladica poštom i sada su došli po još. Daću im koliko god žele, čim se budu rešili vas. Gledajte, to sa vedrije strane. Što su krupni, to jače tresnu, zar ne? Tako je! Preći vidi što su krupni, to da jače tresnu. Imam ideju. Neće biti zabavno, ali možda ne završimo zgnječene. Pokrivajte me. Ne mogu da verujem da ovo radim. Alex, nisi li poludela? Ovo je jedini način da stavimo ove silađe na njihovo mesto. Ali odlepit ćeš. Ne, ako upotrebim ovo. Ha, pogledajte moje divne mišiće. Alex? Mislim da Alex nije baš pri sebi. Možda treba da je podsjetimo ko su zlikovci. Dobro, vreme je da uzmem sve u svoje ruke. Ovo je super, Alex je nemoguće zaustaviti. Da, misliš da možeš protiv mene? Ja sam te stvorio! Da te vidim! Alex, smrvi ti! Hajde, Alex! Pokaži mu ko je muško! Ne više zaustavite! Izvini, nisam dobro čula! Molim vas, zaustavite me! Nisam čula magičnu reč! Molim vas! Najlepše vas molim! Da, najlepše na svetu! Ovo je samo zato što si lepo zamolio! Kada ću konačno da se vratim u normalu? Pa ne znam, još nedelju, dve. Da? Zdravo, Alex. Hteo sam da ti zahvalim što si me spasla. Nije to ništa. Učinila bih to za tebe u svako doba. Da, kad smo kod toga, nisam siguran da bi nam uspjelo. Šta? Zašto? Imam problem da se viđam sa devojkama koje su razvijenije od mene. Izvini. Razvijenije? Da ću ja! Polako, razbacana. I onako ga više nećeš videti. Toliko si nabildovana da nećeš morati u teretanu do kraja godine. Polako, smije se! Čoveč, Alex je danas stvarno žrtvovala za tim.
Pa ne mislim da ju se sviđa da bude nabildovana. Iskreno, meni je muka od tih modernih načina da se napumpaš, stanjiš, ugojiš, smršaš, unosiš proteine, ne unosiš proteine, zamjena za ugljene hidrate i raznih sa ovim bez ovoga brzih rješenja koje čine život lakši. Ništa nije bolje od majke prirode i poštenog, napornog... O, to mora da je fermentisana zamjena za kupus koju sam naručila. Pa to je hrana za mozak, to je drugačije.